obzirom da na njihov kordon jesu nasrnuli određeni akteri koji tu jesu bili da izraze svoje nezadovoljstvo. Da li su neke svoje ciljeve ispunili, u to ne verujemo, o izborima se i dalje ne govori. Profesore, kako vi vidite sve što se desi? Evo još malo samo da nešto kažem povodom 5. oktobra i poređenja sa jučerašnjom situacijom. Milošević jeste izgubio u prvom krugu predsjedničkih izbora, ali nije Koštunica dobio u prvom krugu preko 50%. Znači, morao je biti drugi krug. Koštunica bi sigurno pobedio u drugom krugu. Ali na tu nespretnost socijalista prozapadna opozicija je krenula preotimanjem vlasti u svim institucijama. Izgubljeni su samo predsjednički izbori, ništa više. Oni su krenuli da preotimaju i republičke i savezne institucije i uspostavljaju takozvane krizne štabove i tako dalje. Ono što je najvažnije, sva je policija bila potkupljena. Svi policijski generali su plaćeni od strane Amerikanaca, osim gospodina Gurija. Samo on nije bio potkupljen. Svi ostali jesu. To je bio problem. Zbog toga je puč uspeo. Zato što je policija bila potpuno blokirana. Naređeno je da se ni u šta ne meša. I tako je uspeo puč. Ovoga puta prvo nisu policijski generali bili potkupljeni, oni su prilično i pročišćeni za ovih nekoliko meseci. Ako su sinovi nekih oficira učestvovali u blokadama i tamo se isticali, nisu njihovi očevi mogli ostati na visokim policijskim funkcijama. To je bilo sasvim jasno. I policija je bila kompaktna, nije bilo, koliko ja znam, nikakvih problema u policiji. Policija je izvršavala svoje zadatke i tako je to završeno. A još jednu stvar da vam kažem. 15. marta bilo je više ljudi na ulici nego 5. oktobra. I prema mišljenju blokadera, ali i prema direktnim procenama ministarstva. Jeste, ali nisu uspeli. Baš zbog tih razloga. Drugo, bilo je krajnje vreme da policija interveniše i da zaustavi tu samovolju, da zaustavi taj razbijački proces koji je počeo još u novembru mesecu. Nije se više moglo čekati. Do nokata je dogorelo bilo. Jer izgubila bi vlast sasvim autoritet. Ja sam bio ubeđen i danas sam ubeđen da je trebalo tako intervenisati kad su onu govnaru dovezli ispred Skupštine grada Novog Sada ili kad su policajce gađali jogurtima, jajima, zasipali brašnom i tako dalje. Pa onda šamarali policajce, otimali im opreme. Bi bez spreja u oči mladom policajcu sasun, mogao bez oka da ostane. Dakle, bilo je krajnje vreme da se interveniše i dobro je što se intervenisalo. Nadam se od sutra da će krenuti i preuzimanje fakulteta. Mnogi su već u najavi. Da će oterati sve te blokadere, da će se fakulteti dezinfikovati, da će se izvršiti deratizacija, puni su pacova, da će se slikati sav taj polomljeni nameštaj.